Veliki pozdrav, dragi svete. Konstrakta je nastupala. Upravo je glasanje Ukrajine prva, kako sam pretpostavila. I treba, zbog ove situacije, ali nažalost politika se umešala u sve pore društva, pa i kad su izbori pesama i kada je sport. Ali zaista ovog puta se radujem, jer ne znam kako bi pomogla tom narodu da ima moć. Najviše bih volela da urazimo one koji su pokrenuli rat, da prekinu sa ratovima. Bilo kude da se vodi na ovom svetu, da zavlada mir na celoj planeti ljudi, da se dozovu pameti, da gordost nije vrlina, već je velika Luciferova mana i nikada kada dolazite na neku poziciju, na vlast, bilo kako, kontrolišite svoju gordost. Jer to je prvi ljudski greh nastao, đavolji greh. Tako da ne bih htjela da pričam o tome, no drago mi je da je Ukrajina, Španija, Srbija je treća u trenutno i tako sam i očekivala iskreno da će teći u tom nekom smeru i ako bude ovo je prvo glasanje svih zemalja, učesnica na pesmu Euroviziju u Torinu, ali sada sljedeća, verovatno će i glasa i publike, ali odlično. Ana je Đurić, kako sam je i ugledala, videla u njoj potencijal za osobu koja može da postane svetska zvezda, jednostavno takvom energijom zrači. Možda bi to bila prva zvezda svetska koja bi mogla od nas krenuti. Ona ima najviše potencijala i zaista je sijala na sceni i takva je inače prirodna, neposredna umetnik u pravom smislu reči. Tako da, vrlo lepo i radujem se. Nisam htjela da prejudiciram ništa, pretpostavila sam kako će stvari teći i drago mi je i da se završi u prvi top 5. Ali tu, prvo, drugo, treće, možda i drugo, vidjet ćemo do kraja. Ukrajina će sigurno imati tu najjaču podršku. Kako ljudi da im pomognu osim duhom, pesme, podrškom. I to je lepo. I to je lepo u ostalom. Jer pesma je ta koja nas uzdiže, podiže do Boga pojući Bože pomozi tom narodu da se okončaju svi sukobi i da zavlada mir. Eto, dragi moji, Konstrakta i njena pesma kako Sano, umetnica mora biti zdrava, mira mora biti, ne smiju ne ljudi da pobede ljude, ne dobri dobrima da sude i kako bi glasila jedna moja pesma, neka zavlade mir zauvek i neka se pesma svuda čuje, pesma širom sveta, širom planeta. To bi bilo, evo, i mislim da je Ukrajina pobedila. Tako je, evo, pretpostavka moja. Evo, odigrava se upravo. Sad puštamo da čujemo atmosferu. Eto. A tako je. Sve čestitke Ukrajine, znači, kako je, upravo ja govorim, oni proglašavaju tamo što se tiče glasanja. E sad da vidimo na kom smo mi mjestu. Srbija peta, i to je dobro. Tako reći, prvi pet mjesta. Odlično. Ali to je... To je to. Da će varirati druga, treća, četvrta, peta. Do malo čas je bilo na drugom. Prva je bila Ukrajina, Srbija, pa je bila treća, pa se pomerila. Sad je peta. Ok. Mada nisam nešto bila oduševljena pesama ove Eurovizije. Ali to je neko sledilo neko vreme. A to vreme, kada pesma izgubi tu neku lepotu i živost, odmah je znak da nešto u svetu ne valja. A i ne valja. Ajmo pesmom popraviti. Uvek sam govorila. Evo sada Ukrajina izlazi i izvede svoju numeru. Ja vas pozdravljam srdečno i neka živi pesma i opet zaustavite taj prokleti rat. Hoćemo mir. Mir. Božji mir.